Hai, fac quiz. Fac quiz. Krećemo od prvog lifehaka sa zihernadlom. Jednostavno je, možete je koristiti kao držač za udice. Naravno, trebaće vam udice koje na vrhu imaju rupicu. A sad će burazer da napravi improvizovani plovak od čepova. Samo izbušite dve rupe na sredini. Možete ih zalepiti bilo kojim lepkom i to je to. Sad ćemo zameniti našu balerinu tim plovkom i testirati ga. Znači, mi se ovde zajebavamo sa kjederima, a ovde čekamo štuku na plovak koji smo sami napravili. Vadi, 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 vadi! Mislim da je ovo štuka. Upravo nam je štuka udarila na plovak. I uzeo ribu. Da. Uzeo nam je ribu. I evo, kao što vidite, odnela nam je kjedera. Ništa, sad moramo da uhvatimo opet ovu manju ribicu i da stavimo za mamac. Ne znam da li ste nekad pokušali da uhvatite kjedera pomoću flaše, kanapa i hleba. Ako niste, sada ćete videti rezultate. Na flaši izbušite nekoliko rupa i unutra ubacite hleb. Ako vam se udica i olovo zakače za dno, otpustite silk i promenite položaj. Pokušajte da cimate štap levo i desno. Nikako nemojte da vučete ka sebi jer će tako najverovatnije pući. Mrdni malo cimu. Polako pusti ga. Ima riba je. Evo. A nije ništa. Poslednji lifehack jeste udica od ovog dela limenke. Mislim da od ovoga nema ništa, ali pokušat ćemo. Znači, jedan plovak non stop ide gore dole. Ali nema šanse da se riba uvati na ovom. A štuka? A štuku čekamo i dalje na onom plovku od čepa. Tako da ćemo vidjeti. Mislim, na ono tamo sigurno može da se uhvati štuka, to smo vidjeli. Samo treba vremena.